Pogledajte nebo, pogledajte, to sve je lepo. O, Ana, jajce. Ne volim je, ali moram da je slušam. O, Bože. Čekala sam vas dugo. Dugo si nas čekala? Pa kako to? Lepo. Gdje je Ana? Upala je u blato. O, Bože, svinja si. Šta? Ja svinja? A sad ću da ti pokažem. Ubiću te od batina. I sad sam je zamrzela. Mnogo sam je zamrzela. O, Bože. Ćemo li da krenemo ili ne? Naravno. Sad bi trebalo da idemo kod naše škole. Pa to je tamo negde blizu, da znaš. Za to vrijeme. Baš je dosadno. Kada mi više nije dosta ovoga? Hej, društvo, imam vic. Koji vic? Ovako. Bio Perica u školi, pita Pericu učiteljica. Šta se desilo, Perice? A on kaže, ništa, tetkice. Smešan je vic. Ja bi pre da spavam. Meni je dobar. A meni je dosadan. Hajmo. Aj. Padam svaki put. Još ih ne vidim, ali blizu smo škole. Hej, evo ih.